elegancija arhitekture Porto Carrasa i ove godine me oduševila. Ovu prelepu i jednu od najvećih marina u Severnoj Grčkoj projektovao je čuveni svetski arhitekta Gropius na inicijativu Johna Carrasa. Ovo je verovatno jedna od najboljih generacija do sada, jer su sve devojke bile vrlo aktivne u nekom sportu, iz fizičke kulture su jako vaspitane. Devojke se menjaju iz dana u dan i na najboljem putu su da ostvare najbolju verziju sebe. Ej, Anđelina, gde si? Evo idem na probu, što ti radiš? Evo, ja tamo idem na tenis. E, pa super. Vidimo se posle. Ćao. Zdravo svima, ja sam Anđelina Vojnović, finalistkinja izbora za Miss Srbiju 2018. godine. Kao što znate, posao nas manekenki uopšte nije lak, ali naš korak lakim čini da ih vam obuće. Kupite i vi svoj par i bit ćete prezadovoljni. Pozdrav! Kao i prethodnih godina i ove godine, pri tom je najlepši, ali i najodgovorni zadatak. Sama vizualna komunikacija je uvek na prvom mestu kada su ovakva takmičenja u pitanju. Ja sa kompanijom sarađujem preko 20 godina i to je zaista jedan zavidan partnerski staž u svetskim okvirima.